Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Sibinka! Oj, Sibinka! Izgore ti kafa! Sklanjaj tamo tu! Teta Slavika! Ajde, teče! Jebem li ti le bandu! Jao, sine, dobro je da ste tu! Pa tu sam! Ajde, teče, bre! Sibinka prži kafu, neće da kupuje gotovu kafu, ona će da prži, upalila se šupa! O, bože, sad ću... Ajde, upadajte, šta je bilo? Ma, super, ja neću se zadržavam, moram da šibam, nego sam dovela teča Jablana, on ima neku tešku frku, čoveče. Pa dijareju! Ma nema dijareju, nego neke probleme, on će vam objasniti. Ajde, idemo. Samo... Pa ja odo, mislim, on neka, on će lično da mu objasni... Pa šta si ga ti dovodila, reko da ne zna da ja stanujem? Pa on zna, sine, ali se plaši. Čega? Ja, da pofrkam u visine, vidi da ste se popeli visoko, visinska razlika za njega, 3 godine manje života, sine. Pa digli smo još jednu plaču, bre! Pa super, ja sam odušlja, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, tečo, bre, šta si se stiso, je? Ajde ti pomako, ajde! Ajde, prijem, ej! Vidi, Slavika, šta je, bre? O neki rejv na gajbi, gotiv na manifestaciju, ljudi u prostoru, mislim! Nije Zorka, nego sam dole zasadila i posejala difenbahije, yeah, orkideje i azalije. I? Komšinske kokoške. Ljubinka, veselinka, dragutinka! Pa še rade one? Te 3 kokoške. Dobro. Dolaze u moje dvorište, kljucu moje seme i upropašćavu mi cveće, pa sam angažovala dobrinca da svire da plaši kokoške. Ha, dobro je, dobro, ajde ti će nekaj. Dolajte po neko, ništa nijemo. Pa kakav bi ti bio avijatičar? Nikak. Ajde! Gdje da sedem, Slavika? Tu, na tu, da tu lepšu. Ovdje, jel? Jeste. Aha. Ko verim će da vidimo sami, kakav pogled, a? Au, strašan pogled. Jeli, šta je bre ono ovdje? Otpad neki? Privatnički otpad. Jel? Šta god ti zafali, tu možda nađeš. A ima i kabine za prislačenje. Ono kabine za prislačenje? Jao, što je lepo, čekaj bre, to pre liči na neki ton. Nije bre, zezam te. Pa to su 3 svinca. Otkud svinca? Pa zeka drži 3 svinca. Te ima svinja na Banovem brdu, to nisam čuo još. A ti ne voliš kremenadna, ne voliš? Pa volim, ali... Ma da zezaš me, to su privatni svinci. Ooo, znači ima svinja na Banovem brdu. Privatni sektor raste na svakim koraku. Ako? S moju terasu imam uvijek totalan. E, pa... Šta si ti teo? Došao sam kod tebe, Slavojka, muka me spopala. Pomaži slatka sestra. Znaš šta, kada ja smo rešili da se spomognemo malo, da podignemo kućni budžet. Super nešta! Jeste, pošto ja noću slabo spavam, gotovo i ne spavam, rešio sam da poubivam to vreme da radim ti noćni čuvar. Da je od štetu napraviš korist, super, da zarađuješ pare. Pa jezda, to prinesem našto kući i otišao sam na razgovor u jednom preduzeću, građevinskom. Građevinskom preduzeću? Jeste, Dragan Pajević Cerak tamo. Uuu, oni su poznati. Jeste, traže noćne čuvare. I završio sam razgovor, super, samo mi jedna stvar fali. Nemam diplomu. Diplomu nemaš? Ma jeste, slušaj. Čuo sam da ti valjaš diplome, nekad si valjala da imaš... Znaš kako? Tiše, tiše. Pa zato sam i došao kod tebe. Da ti se nije koja zatekla višak, ja sam spreman da platim. Ko šta tu jedno ne? Pa spreman sam da platim, rešim sebi problem. Jel vidiš ovu šerpu? Vidim. Stali čvarci. Jao, čvarci. A nisu masni. Ne spričam ti zbog toga. Pa mogu sam da probam. Ovo je špijunska varijanta. Iza se nalazi. Šta? Pa još nekoliko diploma. Jo, odlično. Šta imaš, šta imaš? Daj da vidim. Da li imaš ono što mene treba? Ovo je
Diploma za aviokobasičara. Aviokobasičara. Jeste, a ovo ti je elektropedikir. Pedikir. Sve pečatirano, overeno. Jel imaš još nešto? Imam. Šta imaš? Srednja, a tebi treba viša. Pa, viša imala... ili visoka. Muzička akademija. Pa, čekaj. Muzička bi mogla, ali... Jel imaš još nešto drugo? Pa šta tebi konkretno treba? Pa treba mi diploma arhitektonskog fakulteta, to je ipak građevinska firma. Arhitektonski? Jeste. Imam. Doduše, još mi u rukopisu mora da prekucam. Aha. Vidiš, to samo malo sročeno. Aha. Ali... Ali šta? 2.500 evra. 2.500 evra? Jeste. Umre, Slavujka. Jel može malo se smanjiti? Ne može, kako, i to je baš popus za tebe. 2.500 evra. Pa znaš kako, ja mogu da dam, pa da se nategnem 2.200 više ne mogu. 2.200? Da. Pa to je 300 evra manje. Jeste. Možda mi ide za to. Pa ja bila ti kažem, a? Ako ne plaćaš punu cenu, onda bi morala malo i da te propitam, malo da odgovaraš za tu razliku. Dobro, da ću se stavljati za ispit i da završim da. A sada, kolekcionarski primjerak. Limited edition. Numera Vejte Snegovi, ona je da, hit. Da, ovo ti stopilo, da. I sada? A sada idemo, skloni se kad prolazi. Evo, izvol. Hvala. Thank you.
playback, zuzaj! Zbog zdravlje moram da šljokam konjake, sve dok mi na oči ne padne mrak, jer imam strašno nizak pritisak, i to baš ja, sorbonski džak. Chateaubriand pour deux osobes, konzumiram i znam, bojim se. Ne želim da umrem od nejede, u frci sam i brinem se. 25, to je pravi vek, bez problemi ti si moderan. Treba biti zdrav, i tak i tu sprav, predlažem da igramo kan-kan. Cigare pušim ja, noć i dan, a ne treba jer sam alergičan. Šta pići duvanski, pokušim boks, o la la la, c'est paradoks. Chateaubriand pour deux osobe, konzumiram i znam, bojim se. Ne želim da umrem od nejede, uhrci sam i brinem se. 25, to je pravi grek, bez problemi nisi moderan. Treba biti zdrav, bit tak i plus prav, predlažem da igramo kan-kan. Chateaubriand pour deux osobe, konzumiram i znam, bojim se. Ne želim da umrem od nejede, u prci sam i brinem se. Chateaubriand pour deux osobe, konzumiram i znam, bojim se. Ne želim da umrem od nejede, u prci sam i brinem se. Poštovani gledaoci, došlo je do malog pomeranja u našoj šemi, nije ni čudo. Kako god se okrenem, mašta mi onda pred. Jo, jeste, zosim se na ježu. Ja, baš čudno, gde treba da bude? Ne vredi šta god da kažeš, razgaliti me nećeš. Zašto? Jer sam u depresiji. Koliko, zbog čega? Ja, uvatila me neka tuga džole, daj da bacim ovaj pepeo lebati u nešto. Kako zbog čega? Pa otac mi je umro. Koliko, majko? Kad? Pa ima 6,5, skoro 7 godina. Sad? Da, ali sam pod debelim utiskom tog događaja i naročito zbog one post faze. Čekajte, ali ostavio testament? E, pa baš zbog toga ostavio je podebeo testament. Pazite, testament mu počinje sa pozdravljam tetka Lelu iz Rušnja i svesno kako sklapanje, tako i rasklapanje braka mladencima iz Ripnja. To su razne poznanike pomenuo. To sve mislije. Negde pred kraj testamenta kaže, a mom sinu, komšija Raći, ostavljam dijamantsku ogrlicu vrednu 250.000 dolara. Bravo. To je strava. Pa zašto ste u depresiji onda? Pa u depresiji sam, zato što nisam još realizovao to oko ogrlice, jer u nastavku testamenta kaže, ogrlicu dijamantsku koja se nalazi kod gospođe Čukuranović uz uzglavlje, na Julinom brdu, drugi sprat, desno zvoni dva puta, na komodi, to jest na natkasni, pored čaše gde drži zube. A sada, kolekcionarski primerak. Limited edition. Limited edition. Dobro, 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 bre, znamo mi to, znamo, nego čekam malo tišina, bre. No, hajde bre, bekni bre, malo nešto priča, kaži bre nešto, otvori da ti čujemo glas. Dobro bre, dobro, gledam ve 3 sata kako pijete tu kiselu vodu. Pa pijete, pa pijete, pa još pijete kiselu vodu. Pa se postavlja pitanje drugovi bre, kako nikem da popusti petlja da otide u toaletu bre. Pušim pikavci, slušam zrikavci, na seminar sedim, odnosa ljubav redim.
Uz ove modele prikazujemo, molim kameru da da ponovo manekene, a naše poznate, neuništive, trajne, dinarski nastrojene, mnogo ogovarane, opet hvaljene, ali rado slušane, rokere s Moravu. Izvolite, rokeri, pokažite se. Uvek sam govorio o njima ono što sam mislio. Kad god sam govorio o tome, o lošem ukusu, pardon, kad god sam govorio o kvalitetu, o... Vi se ne ljutite što sam malo pre rekao da ste prvi, najbolji na svetu i sve ostalo? Ne ljutimo se, možete još neki put. Rokeri su naime pred novom, da tako kažem, pred novim naletom, izdali su ploču, idu na koncerte, odavde pravo. Jel znate bar gde idete? Ne znamo. Idu u automobil, automobil ih vodi na dva koncerta večeras, pa dva sutra i tako dalje. Izvolite, predstavite se, molim. Hvala. Peva, bez tebe mi krču creva. Jedina ljubavi, sve što me zaboravi. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, vrti se, moli mi te. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Ljubi mi te, želji mi te, idi mi, dođi mi, vrati se, moli mi te. Ti nađem budi moći, dođi mi u moje ruke, da pristanu tvoje muke. Ti tija, ti tija, ljubi mi te, želi mi te, idi mi, dođi mi, moli mi te, vrati se. Ti tija, ti tija, ljubi mi te, želi mi te, idi mi, dođi mi. Vrati se, moli mi te. Za tvoju bravu ja imam ključ. Mnogo mi značiš, kogure ključ. Tepsija, tepsija, ljubi mi te, želi mi te. Idi mi, dođi mi, moli mi te. Vrati se. Rođe podne, dođe zora,
ja ti pevam sa prozora. E prođe podene i dođe zora, ja ti pevam sa prozora. Čekajte polako, šta je? Gavo, daj cigaru lebati! Je li ovo neki rave na Gajbi, gotivna manifestacija, živa svirka, o čemu se radi? Ne, ovo više dođe kao etno-renesansno, nešto sa kičankom, znaš. Kičan? Što renesansno? Pa zar ne vidite da vam Dobrnjac dođe kao trubadur na prozoru, na balkonu? Eki ono, Romeo i Julija. Ti si mnogo zanesena sa lektiru. Pa i da za... Nije bre! Nego, dok se ja zabavljam na ovom balkonu, Novica plaši komšijske kokoške! Da mi ne kljucu difenbahije! Pa jel ja zbog toga moram da držim noge u šerpi, sva sam se naježila, bre! Nije zbog toga, nego zbog skučenog prostora! A zbog skučenog prostora? Deca, uživajte, čist vazduh, divna priroda i miran kraj! Miran kraj, baš miran kraj. Pa pre neki dan na televiziji bilo, pre neku noć, opljačkaše neku kuću ovdje u vašem komšiluku. Jeste ovdje pored vas. Jel to Sibinkina kuća? Jeste Sibinka. Pa šta Sibinka to? Doživjela pljačku od... A bože. Od profesionalne glupova. Kad je to prošlo? Vrata nije mogla da potrefi kad se vrnula. Se potresla. Totalno se potresla. A ovako je bilo. Lopov, lopurda, profesionalac, upao u kuću kad si Binka otišla kod sinčića ovek, što već treći brak. Da, znam. Načeo prošle nedelje, otišla s neke ponude, ostavila praznu kuću. Lopurda upao i krenuo da pelješi. Usred pelješanja čuje glas iza njega. Lopurda čuje da neki govori iza njega. Sljedeću, citat, rečenicu. E, Dragiša sve vidi, Dragiša sve kažnjava. Sva sam se naježila, ko je to rekao? Papagaj! Kako? Sibinka ima papagaja! I priča. Ne samo što priča, nego vrši i konverzaciju razgovora. Bože! Jeste! Okreni se Lopurda, vidi papagaja. Razmišlja da li on to halucinira ili ne. Nastavi da pelješi tamo neki rekorderi televizori, kad opet glas iza njega kaže. Dragiša sve vidi, Dragiša sve kažnjava. Bože! Svati Lopurda da to papagaj priča. Priđe ka Afezu i kaže: je li bre papagaj, kako se ti zoveš? Ovaj ni pet ni šest kaže: ja se zovem Anđelko. I sad se zainteresuje ovaj lopov, kaže: Anđelko, mnogo čudno ime za ticu. Aha. A papagaj će ti njemu: i Dragiša je čudno ime za Rottweilera koji stoji iza tvojih leđa i koji će sada ti zaglaba guzicu, jebeti ti nebati krokovski! Jebeti zaglaba! Nego šta? Sinoć, ja pitam mog komši u Budu. Buda, ajde lebati, reci mi, jel voliš ti žene koje psuju i ponekad udare? Žene, jel voliš žene koje imaju čvornovata kolena i krivkaste noge? Ne, rekla, voliš žene koje ovako gaje brčiće, diskretne. Ma kaže, šta ti je, bre, Raće, bre? De volim. Znači, Budo, sad ja kao finiširam, ti u stvari ne voliš ružne žene. Kaže, ne volim. Pa rekao, Budo, majke ti ga, što si se onda navrzao na moju ženu? Aj sad, kaže. Ti se voliš na vašu ženu? Limited edition. Limited edition. Se digo sam u Beograd iz rodnoga grada i dve godine sam čekao na birovu rada. E, polovna sam na šokola, sad se ne sekiram, položio sam vozački, eve već taksiram. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. Znam da ima zanimanja 300, ali ja najradije radim ti taksista. Znam da ima zanimanja 300, ali ja najradije radim ti taksista. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. E
stigao sam u Beograd iz rodnoga grada i 9 godina sam čekao na birovu rada. Epolovana sam na šokola, sad se ne sekiram, položio sam vozački, eve već taksiram. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. Znam da ima zanimanja 300, ali ja najradije radim ti taksista. Znam da ima zanimanja 300, ali ja najradije radim ti taksista. 4-4-4-3, 4-4-3, to je onaj važan broj koji znaju svi. Četiri, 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 tri, četiri, četiri, tri, e to je onaj važan broj koji znaju svi. 4-4-4-3, 4-4-3, e to je onaj važan broj koji znaju svi, braco. Komšinice, šta je bilo? Desilo. Možda možemo da pomognemo. Ne može se mi pomogati nikdo. Otvorite srce, mislim... Mislim, prijatelji su zato tu, što ti kažem. O, moj dečko Nemanja. Da, šta je bilo s njim? Oni što ga zupravi. Ostavio te. Nije me ostavio. Ma dajte šta pričate. Ja ne mogu da verujem. Šta mu se desilo, daj kaži više. Ja sam odlučila danas da mu skuvam nešto. Dobar. Jel? Da bude intimno, samo nas dvoje, da večer. Dobar, lepo, baš lepo, lepo, baš lepo. Lepo, lepo, pa da šta sad? Ja! Ne, ne, evo opet. Šta je sad? Nikako se smijeti. I htjela sam da spremim bečku šniclu. Bečku, što ja volim bečku. Wow. I varivo u stavu. Varivo, da, naravno. Ništa lepše. Joj, kako bi to bilo divno. I onda sam shvatila da nemam varivo u kući. Da, i? I pošaljem ga da mi kupi grašak. Grašak za uz bečku, divno. Ja, pa dobro. Super, super. Pa dobro. Šta sad? Šta sad, tužno, mislim. Otišao je pre 2 sata i od onda se nema uopšte ga. Nije vratio i nema ga i nema ga. Pa ne mora da budeš komšinice tužila ošte. Pazi, uz bečku još možeš da mu serviraš krompir pire. Može. Male sportske štucne. Tačno. Eventualno gnjecani luka. Ide fino i... Spanać? Na lešo. Spanać. Pa nema da plaćeš da te što nije sve u grasku. Jel čuješ? Jel čuješ odavde? E, paj sad. Kad je buža na pecanje kri... Čuješ? Silvija! Silvija! Jeste! Jeste, sin. Kad je buža na pecanje krinu, reče kivi, daj mi gliste ženu. Daj mi gliste ženu. Ne valja! Šta ne valja? Ne valja ništa! Stop, ja ću da kažem. Evo vam primer, molim vas. Stradaćeš od moje ruke, se nožem ću ti skratim muke, preljubeni će glupi, aj crkvi u šupi, preljubeni će glupi, aj crkvi u šupi. Ša, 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 nemo da mi stajete na žuljbe, viš da sam iritiran sad. Došli su mi crni dani. Čujte bre, šta se iživljavate ovo bre, belada, tužna pesma! A nije veselje? Tek su 15. godina u braku. Silvija! Silvija! 10 kila smršala. Piksi mi je teo, jokas samo ljuga. E, čuješ? Kad je buža na pecanje kri, kad... Krompir pire. Može. Male sportske štucne. Tačno. Eventualno gnjecani luka. Sportske štucne. Tačno. Eventualno gnjecani luka. Kad pepike nema, dobar je i sića. Važno je da tu su dva jaka mladića. Mlad, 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 mladiće. Mlad, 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 nisi mladića. Ža, žaba. Jedan nisam pepi, a sam dečko lepi. Lep si, nema zbora, priznati se mora. Buvo, skoči. I buva je skočila. Zašto vi nosate tu kapuljaču preko lica? Da li ste vi uopšte lepi? Čekaj, djeve. Alo, alo, kakav je to atak na moju fizionomiju?
Pa vi uopšte ne znate kakav sam ja u stvari lepota. Ajde, Bubo, skoči sad. Skoči sad? Skoči sad. Divno, divno! Ja sam izuzetno lep čovek. Ja, Jablane, da te pitam nešto u poverenju. U poverenju, ajde, reći. Svikter vi ostali. Bubo, skoči. Bubo, ništa. Kaže, Bubo će skačeš, Bubo, ništa. Žažaba. Ušujte, bre, šta se iživljavate ovo, bre? Belada, tužba pesma. Znam, znam, obećao sam ti da ću da ti otpevušim najnoviji tamburaški hit. Sveže meso. Sveže meso. Mrk, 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 mrk. Sveže meso. Jel čuješ? Sveže meso. Preferovta, nisi slušao te u kluda počinjenaš. Tradicionalni kviz znanja. Jer nije znao Kosta, kad je babi dosta. Dosta, dosta. Ha? Ajde sad piči karaču nešto otpavite. Svikter vi ostali. Kad sam bio mlade novac ja. Volela me jedna koštana. Oj koštano, oj koštano. Ne, ne, ne znam, to sam... Ne ide, ne. Ne, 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 imam s glasom problema. Kad je moj Jelenko? Kad je moj Jelenko? Na vojnu vežbu kreno. Na vojnu vežbu kreno. Reko mi je unter cigel, spakuj meni ženo. Recite mi vi, kako se zvaste vi? Čabrina! Sam te bila, bre. Dama se zove... Ornušina stanica. Sam vas bila. A kako vas zovu? Sibinka, izgoreti mleko. Silvija. Kako vas zovu? Sibinka, dođi izgoreti kafa. Jesa nisam Pepi, ali sam Pecko Lepi. To je moj deda, mraz. Kad je crvenka pa napunila 23 godine. I postala jedan od zvezdnih delija u ovoj akciji. Ja sam zvezdaš. Jeste. A sada DJ Slavka. Kako žena zna da je muž vara? Da, kako žena zna da je to muž vara? Menja ti piva sa obinu i šljukšnjeli, pa si kulj od sebe šter. Sa nama je i DJ Slavka. Se blesavite, Čabrina. Doktore Sićo, nije ništa smešno. Tragedija velika. Ja čuješ? Evo, Plavuša mi ima temperaturu, pogledajte. Je li visoka? Pa sami vidite, 1,65 m. E, pa sad. Bonus pitanje. Nasmeši se i napuni pušku. Bravo, nasmeši se i napuni pušku. Pođimo. U krčmu staru. Pođimo u krčmu staru. Ajde sad u našem ženskom kvizu pozdravimo i Hranislavu Prčulj. Pozdravimo! Bubo, skoči! Ajde, Bubo, skoči sad! Skoči sad, skoči sad, skoči sad, skoči sad. Skoči sad, skoči sad. E, vi se zovete Foka Čopula, jel? Foka, da. Lepo, lepo. Vaše ime je... Ornušina stanica! Ornušina stanica! Onda vas svakako zovu... Sibinka, prekipe ti pasulj! Nerešeno, nerešeno! Proglašavam da je kviz završen nerešeno. Ali može kako bi... Kako je nerešeno? Je nerešeno. Neci peci pec, ti si mali zec, ja sam mala propalica, neci peci pec. Nerešeno. Kako nerešeno? Ovaj kviz vodim ja, Ljupkica Pilić. Se veže meso. Mače, če. Hvala vas, čekajte. A sada, evo, imamo nerešeno. Nerešeno s njim. A kad imamo nerešen rezultat, onda... Zapevajmo, mila braćo, ovu pesmu svi! Svadba, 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 svadba! E, pa evo, baš sam preksinoć uradio stan. Ja, komšija, krećili ste! A u koju boju? Ne, ne, uradio sam jedan stan, mislim, u okviru svoje profesije. Baš mi je lepo krenulo. Alu pola posla, krk. Krk. Policija na vrata, jer je neka komšinica zaludna, gledala, špionirala, videla i prijavila. Sram je bilo. Policija me. Stvarno sramota. Sklepa, odvedu me direktno u stanicu, u onu istražnu sobu mećušnu. Sva sam se naježila, pa kako ste to podneli? Stojički. Stojički? Da, pa pošto meni su ponudili stolicu, ja sam morao da odstojim i odmah sam tražio neko hrabro. Hoću advokata. Ja se nedam da poslijem trgu. Ako ste, neka ste. I nikad ne priznajem. I? Boga mi za 15 minuta došao onaj poznati advokat Pajević. Pajević, što mi je poznato, što je? Iz advokatske firme Pajke i Nena. Pajke i Nena. Pajke i Nena. Čekaj bre, zravni ne drži raštikđenicu ono. I pečenjeru. Pečenjera na čošku. Jeste tamo na zelenu vencu. Držali.
Sada su otvorili advokatsku firmu, pa pošto imaju gotov reklamni materijal i panoe i transparenta reklamne slike i naleplice, nisu hteli da menjaju ime firme, nego Pajkini nas zove, ali samo on radi, mislim. Došao čovek, kako dobro. Došao da vidi šta je sa mnom, aha, kao ako s vrata otvorio aktan tašnu, aha, podrignuo neku salamu, tu me je baš onako unezverio i kaže, gospodine komšija Račo, molim vas, odmah mi recite vaše ime i prezime, broj telefona i adresu. Rekao, šta će vam? Pa kaže da... Pa da zovem vašu ženu, da joj javim. Preko što ima da joj javite, ona zna našu adresu, zna naš telefon, sve znam. Novice je bimli ti lebarnik, bre. Življe to sviraj, nemoj da se vučeš ki baba po tu, po tu, šta ti je to, dugmetara? Ja ga plaćam, brina, sad da brzo svire, da mi plaši kokoške, on razvlači, to je... Baško baba. Kad reče baba, odavno ne spominješ ovo tvoju baba Roksandu. Jeste, baba Roksandu. Moja baba Rosa pokojno dam. Kako? Umrla žena, kako? Dva put umrla. Kako dva put? Pa prvi put imala, ono, kliničku smrt. Šoknula se kad je zatekla u kujne moj dedu i njojzinu ćeru, to jest moju majku, ako piču u tablići. Što je to tako strašno da bi se ona šokirala? Pa moj deda u tom trenutku već 5 godina bio pokojnik. Što se s tebe ježila? Pa čevi te kako? A drugi put je stvarno umrla od izliva mokraće u klozetsku šolju. Ali o moje baba Rose postoji predanje u narodu. Kako sad predanje? Legenda! Legenda. Moja baba ušla u legendu. Kakva legenda? Ima mitološki slučaj. Kad je umrla, direktno otišla u raju. Odmah u raj. Kako je živjela, tako se sprovela i kasnije. Jes. Jednog dana, vrlo brzo po njenom prispjeću, taman, kad su je pronašli prostoriju gdje će stanuje to u raju, dolazi Sveti Petar da preveri kako je ona i kaže, baba Roso, šta bi ti volela da budeš? Moja baba pogleda Svetog Petra i kaže, he, dete, pa voljela bi da budem živa. I? Sveti Petar ispunio želju i turio termometar da bide živa. I sad je tu ona živa. You're not so glamorous, you're not a superstar. So shut up, 'cause you're going too far. You're not so talented, your legs are not so good. So wake up and better change your mood. 'Cause you're gonna be sorry, you're gonna be so sad. The plan you had was bad, and the wishing and hoping is nothing to caress. To fight is your thing, so better learn to sing. You're going too far. You're not so talented, your legs are not so good. So wake up and better change your mood. 'Cause you're gonna be sorry, you're gonna be so sad. The plan you had was bad, and the wishing and hoping it's nothing to you're gonna be sorry, you're gonna be so sad.
wishing and hoping it's nothing to caress. To find love is your thing, so better learn to sing. 'Cause you're gonna be sorry, you're gonna be so sad. Plan you had was bad, and the wishing and hoping is nothing to caress. To find love is your thing, 'cause you're gonna be sorry, you're gonna be so sad. The plan you had was bad, and the wishing and hoping is nothing to caress. To find love is your thing, so better learn to sing. Pazi da ti kažem. Ja pred tebe mogu da iskočim samo sa svojim otvorenim osjećanjima, srcem i emocijama. Jer ja nisam bogat kao, na primjer, moj ortak Paja, profesor na Rudarskom. Ja nemam vikendicu na Borskom jezeru kao što je Paja ima. Nemam ni jahtu na Crnogorskom primorju, tačnije u Herceg-Novom kao što Paja ima. Nemam ni par skija za skijanje koje Paja svake zime koristi kad ide na skijanje. Nisam ni kupio ni mečku, ovu najnoviju slona, kao što je Paja moj ortak kupio. Komšija Račo, da ti kažem, ti se meni stvarno sviđaš, znaš, mislim tebi svaka čast. Nego, jel bi mogao ti meni da daš telefon od tog tvog ortaka Paje, pa da se povežemo nekako? Možda bismo mogli da budemo intimni sad, sutra uveče, šta radi oni? Se! Ovaj, Dobrica, opasno svirate, ta Slavika. Še rekao ste, zašto ga vi tu plaćate da svira? Plaši komšijske kokoške da mi ne kljucu po orhidejama i difenbahijama. O, nešto, ona bi rekla da će ti naplaši čoveč, on tako sentimentalno svira. I mi ih uspava, jedino taj varijanta, pazi ga. Wow, a dečka Jelenko? Jelenko ozebo, prehlazjen. Skočila mu temperatura, kašlje, kija, na svi otvori i njega unutra. Pa čekaj se, kako novako lepo vreme da tako zariba, ne mogu da verujem. Ne zebu u pozorištu. Kako u pozorištu? Pa pre dva dana premijera ovog najnovijeg savremenog komada. Pa nije ljubavnica valjda svinjskog trgovca iz Žarkova. A, čula sam, baš je to savremena neka. Pa to je sad in drama. In drama. Ali nije mi jasno šta, imali ste neka mesta na promaji nekoj, Vuča, a? Ne znam. Nije, Zorka, nego kad se svršila predstava i kad smo došli na ganderobu da uzdemo kaputi, ispred nas bio ovaj Spasa, naš komšija, znaš, Duvađija Spas. Znam, pričali ste mi o njoj. Tu je neopevani Duvađija. On stalno se nešto puvlje, vadi mobilni telefoni, televizori mali, oni na baterije. Svežnjevi, deviza, stalno se puvlje. I sad, no da, razbacuje se, sine. Odigrava on njegovo. To dolazi, daje onoj garderobijerki brojku od kaputa. Ona njemu daje kaput, a on pita pošto. Ona ko dozga, ona kaže 30 dinara. On daje 50 i kaže, evo 50, ne treba kusur. I odlazi. Jelenko posle njega daje naši brojevi i kaže, evo 50 dinara, ne treba kusur, more ne treba ni kaputi. I reže, da ispadne džeko.